Dragi moji, do sada smo na ovom kanalu puno pričali o ishrani i o raznim drugim stvarima, ali nismo pričali o načinu razmišljanja. A ja sam primetila da u stvari postoji nekoliko besmislica koje su meni prolazile kroz glavu, koje sam izgovarala i koje danas baš čujem kako ljudi izgovaraju. Totalne besmislice. Ako hoćete da smršate, ako hoćete da stvarno postignete rezultat koji je trajan u ovoj oblasti, onda sve ovo što ću vam navesti su besmislice kroz koje sam i ja prošla. Znači, nije samo da kažem da vi mislite nešto što je besmisleno, nego govorim iz ličnog iskustva. A kao što sam već 100 puta rekla, ovaj kanal je za one koji se pate sa kilogramima, nije za one koji imaju 2 kilograma viška. Danas ću vam navesti 10 besmislica. S tim da, na primjer, 10. mislim da je ključna, ali moram na kraju da je kažem zato što prvo morate da razumete ove ostale da biste to što je ključno u stvari i razumeli. Prva stvar koju čujem od drugih ljudi, a koja je i meni bila u glavi je: ma ne mogu svaki dan da se merim, neću da se merim, ma neću više vagu ni da gledam, neću da je merim, neću da se merim uopšte. To je totalno besmisleno. Merenje ne služi da ja svaki dan znam šta se dešava, nego merenje mi služi da prikupljam podatke kako bih napravila prosek i videla kuda ide to ukupno. I onog momenta kada sam ja shvatila za sebe da je to prikupljanje podataka, znači da je to informacija koju ja beležim da bih znala kuda ide ovaj voz, svaki dan se merim. Znači, nema izuzetka, svaki dan se merim. I svaki dan pišem. Ali ništa emocionalno. Znači, samo zabeležim podatak. To sam vam već rekla. Ali svaki put kad izgovorite to, ma neću da se merim, ne mogu da se merim svaki dan, besmislica. Ako hoćete da smršate, onda treba da se merite svaki dan. Ako nećete da se merite svaki dan, onda ništa. Onda ništa. Nema ništa od mršanja, nema ništa od cele ove priče. Isto tako kad kaže ljudi, ali ja, znaš šta, ja bih htjela kao da smršam, ali ne mogu ja da merim namirnice i da beležim kalorije i sve to. Pa ništa onda, ništa. Onda verovatno nećeš smršati. Merenje onoga što jedemo i beleženje kalorija nam daje orijentaciju kako u stvari da smršamo i kako da to održimo. Jer je besmisleno da tražimo način bez prikupljanja podataka. Potpuno je besmisleno. Još ja sam rekla, ima jedan jako jednostavan alat, a to je, ja na primjer koristim Yazio, ali imate puno drugih aplikacija na internetu, znači nije teško, možete čak i da slikate i onda vam otprilike kaže, nije to baš 100% tačno, ali možete i tako. Znači, prestanite sebe da sabotirate glupostima, mrzi me ovo, mrzi me ono, pa dobro, onda ništa, onda, znaš, onda nosi 130, 140, 150, 120, ne znam nijakog kila imaš i gotova stvar, znaš. Ali ako hoćeš da smršaš, trebaju ti podaci o kilaži, trebaju ti podaci o kalorijama, trebaju ti podaci o proteinima, trebaju ti podaci o mastima, trebaju ti podaci da pratiš skrivene kalorije da vidiš. Jer mi nekad mislim, pa meni kažu ljudi, ja slabo jedem, a ja sam to govorila, slabo jedem, ali ja sad kad znam tačno šta jedem, znam da nisam puno jela, ali da sam puno i grešila. I to je ono što shvatimo tek kad odustanemo od ideje da ćemo nekako nekim čudom smršati, a da ne radimo sve ove stvari. Znači, besmislice. Potpuno nema nikakvog smisla da tako reagujete ako želite da smršate. Druga stvar je kad mi ljudi kažu, pa nemam ja vremena za sport. Pa nemam ni ja vremena za sport. I sport uopšte nije bitan za mršanje. Za mršanje je bitan pokret. Znači, da se radosno krećete. Ne treba vam ništa posebno. Treba da sednete i da razmislite, ok, kako ja mogu da pokrenem svoju cenjenu, znate već na šta mislim, radosno, u vreme koje nije nešto posebno da ja moram sad da idem u teretanu i ne morate, parkirajte samo dalje kad budete išli u kupovinu, na primjer.
i merite korake. Uzmite neki satić koji to radi za vas. Znači, parkirajte dalje ili telefon to radi za vas. Ako imate kod sebe, on meri koliko se krećete. Parkirajte dalje kad idete, ne znam, po decu u školu. Gde god možete, parkirajte najdalje što možete. Ne najbliže što možete, nego najdalje što ima smisla, parkirajte. Pa malo prošetajte. Odite po nešto, ne morate po sve da odete kolima, idite po nešto peške što može. Ajde kao, prošetat ću 15 minuta, 10 minuta, imam do tamo. Znate, kaže ljudi, pa nemam vremena. Pa imaš, treba ti 10 minuta i kad sedneš u kola i dok nađeš parking i dok se posle vratiš i parkiraš, isti ti je đavo ponekad. Znači, razmisli, kad ti je to isto i ne treba ti neko posebno vreme. Uključi muziku tvoje mladosti, igraj po kući, skakući po kući dok, ne znam, dok raspremaš, dok nešto radiš. Znači, pokreni svoju cenjenu u vreme koje imaš. Nije važno, ne moraš da imaš neko drugo vreme. I nemoj sebi da govoriš ja nemam vremena da se krećem. Imaš vremena da se krećeš, samo je teška, pa neće. Ali pomeri je. Vidjet ćeš kako će ti biti lakše i lepše. Imaćeš više života u sebi. Odjednom počne život u tebi da se budi. Znači, ne izgovaraj sebi ovu besmislicu nikad. Ne. Zato što je potpuno besmislena. Sljedeća stvar je u stvari kada ljudi kažu, ma dobro, znaš šta, evo, ja se držim se već 5 dana, ali danas imam neki rođendan, danas sam i onako jela što stignem, nije više ni bitno, nema veze. Znači, perfekcionizam je također izgovor da prestanemo sa onim što smo započeli. Nipošto. Nije bitno šta si jela danas ili šta je bilo u ovom obroku. Bitna je celokupna priča. Znači, prosek je bitan. Ok, ako sam danas zapisala da imam 3000 kalorija. Ja, na primjer, sve što stavim u usta zapišem. Nema veze. Neki dan imam 3000 kalorija. Ali ću zato sutra, znači da za nedelju dana napravim da sad te 3000 kalorija budem u nekom proseku koji je prihvatljiv. I koji će moje telo da prihvati kao dovoljno da dozvoli da koje kilo ode. Eto tako. Znači, prosto kao prosek je bitan, nije bitno danas i neću zbog toga odustati što sam danas možda jela više. Pa i sutra da jedem za redom 2 dana više, nema veze, opet ću da gledam da prosek bude što manji, a onda samo ću da nastavim kao da ništa nije bilo. Znači, samo nastavite, ne kao, nema veze, sad je svejedno, sad mogu kako hoću, daj malo sladoleda, daj ovoga, daj onoga, samo krkaj. Ne može da jedemo kifle za doručak. Ne. Nego to je bilo, prošlo, idemo dalje. Šta god daje, kako god daje. Također šta mi često ljudi govore kao, ma nemam ja vremena da kuvam. Pa ne moraš da kuvaš, niko te ne treba da kuvaš. Danas možeš stvarno sve da spremiš vrlo jednostavno. Znači, ono što treba da se jede je vrlo, vrlo lako da se spremi. Danas imamo air frajere, ne znam šta sve. Ja, na primjer, skoro sve spremam u air frajeru, ništa ja tu ne radim. Začinim, ubacim, uključim, odem, vršim neka druga posla. Opet, ne znam, začinim, ubacim drugo, povrće, meso, šta ja znam. Ili, na primjer, naseckam povrće, napravim neku salaticu, ubacim, ne znam, tunjevinu, kotaž čist, šta već, pojedem, idem dalje. Ako nemam baš vremena, u stvari, meni ne treba da kuvamo ništa nešto veliko, zato što to kuvanje se ubaci sve i svašta. Najbolje nam je da jedemo jednostavne namirnice koje su vrlo jednostavne. Znači, ispečene u air fryer povrće, meso, riba, tunjevina, mlečni proizvodi i to je uglavnom to. Voćku neku, da se zasladimo i ćao zdravo, šta ima da kuvaš? Nema tu šta da se kuva. Znači, ali kad kažemo sebi, ja sigurno moram nešto da kuvam, nemam ja vremena kuvam. Naravno, ako idete kod nutricioniste koji vam da 6 grama ovoga, 12 grama onoga, priza ovoga, malo onoga, naravno, onda vam treba vam asistent koji će da po ceo dan samo kuva ono što je nutricionista smislio i to može. Jedno vreme neki ljudi to izdrže, ali naravno od toga nema nikakve vajde, jer na kraju ipak ne može niko da, mislim, retko ko može sebi da priušti kuvara koji će da ceo život živi s njim i da mu po nutricionisti receptima 5 grama ovoga, 12 grama onoga, 16 grama onoga, mislim, to je stvarno totalno besmisleno. Znači, pojednostavite sve do
besvesti, do banalnosti. Znači, jednostavno, paradajz, cottage cheese, iseckam, pojedem, jaje, pojedem, ispečem meso, pojedem, ispečem, ne znam, papriku, stavim u air fryer papriku, beli luk, šargarepu, iseckam to sve i ne moram čak ni sitno da iseckam, nego krupno, onako samo nabacam. Ispečem malo, pojedem, ćao zdravo, idem dalje. Nema tu neke matematike, nema tu nekog vremena koje se troši. Znači, to je samo izgovor, verujte mi. Znači, potrebno je da promenite način na koji govorite o svemu tome. Jer sve to kad krenemo, pa ne mogu da se merim, pa ne mogu da merim namirnice, pa ne mogu da kuvam, pa ne mogu da se krećem, pa ne možeš, onda jedino što možeš je da ostaneš debeo do kraja života. A kvalitet života je katastrofa. Magične da ti kažem, našla sam čaj od, ne znam, ovoga, malo nacediš, malo ovoga, svako jutro na prazan stomak. Ma daj, molim te, pokaži mi nekoga ko je stvarno imao ozbiljan problem i rešio ga sa nekim čajem, sa nekim suplementima, sa nekim magičnim dijetama. Ma nema šanse. Jednostavno, nemojte biti glupi, davati pare za budalaštine koje ne mogu da vam pomognu. Znači, promenite način razmišljanja i promenite stil života. Malo po malo, ne sve odjedno, malo po malo. Ali bez toga nema trajnog uspeha. Jednostavno, moramo se pomiriti sa tim. Moramo to. Drugačije ne može. Mislim, sigurno ste već sve probali, pretpostavljam, ali šta se desilo? Ništa. I onda ima i ova kao alkohol. Pa dobro, slavimo, pa jednom se živi, pa mora da se slavi. Pa ko je napisao zakon da mora da se slavi tako što se pije alkohol? Mislim, ja isto volim da popijem ponekad čašicu vina. Ali okej, ponekad. Ponekad znači popijem jednu u mjesec dana možda ili u 2 mjeseca. Nije bitno, nema veze. Ali alkohol, 2 čašice alkohola, ljudi su vam cijela pametna večera. A to nije pametno i ne služi ničemu i samo vas truje. I nemojte mi reći da nije moguće slaviti bez alkohola. Znači, ko da neko gleda šta pijete, sipajte u čašicu od alkohola vodu pa pijte i mislit će svi da je sve u redu, razumete? Znači, nebitno je, stvarno, prestanite vi sebe da sabotirate, da se trujete alkoholom koji sigurno ne doprinosi mršanju. Sigurno ne doprinosi u principu ničemu. Čak ni slavlju često ne doprinosi. Vrlo često alkohol napravi od slavlja svašta nešto. Ali dobro. Rekla sam vam što imam po tom pitanju. Ok. I još jedna tako besmislica koju ljudi kažu, ma ne mogu da počnem danas, počet ću od ponedeljka. A šta te sprečava da počneš danas? Počni od večere. Znači ne moraš da počneš od ponedeljka. Što bi počinjala od ponedeljka? Gde piše da treba se počne od ponedeljka? I onda kad prođe ponedeljak, a nije se počne, dobro, nema veze od sljedećeg ponedeljka. Sljedećeg ponedeljka neće nikada nestane, ali nas će da nestane. Jedan ponedeljak će doći u ovom univerzumu u kome vas više neće biti. Zabatali ponedeljak. Počni sad tu gde jesi, sa onim što imaš. Počni večeras. Počni tako što ćeš da odeš u kupovinu da kupiš pametne stvari. Pogledaj moje prethodne videe, pogledaj šta ti treba. Idi kupi. Počni tako. Danas. Večeraj pametno danas. Nema veze što si danas jela. Večeraj pametno. I onda sutra doručkuj pametno. I nastavi tako. Nastavi tako i baš te briga kad će da bude ponedeljak. Ko da je važno. Naše tijelo ne zna koji je dan. Njemu je sve jedno. Znači, batali se ponedeljka. Još jedna stvar koja je također... U stvari, zašto sam ostavila ove 2 stvari za kraj? Ovu sad što ću vam reći prvu. A to je, nemojte da se fokusirate na to koliko ćete imati kilograma. Nego kakva ćete vi osoba postati u tom procesu promjene. Kakva žena ćete da postanete, pošto većinom ovo prate žene, dajem sebi za pravo da kažem žena. Ideja nije da postanete žena koja ima 60 kg. Ne. Ideja je da postanete žena koja bira sebe. Žena koja je sama sebi prioritet. Žena kojoj je zdravlje prioritet.
Da postanete žena koja zna šta radi i koja pametne izbore pravi. Nije važno koliko ćete imati kila, možda ćete sa 70 biti ok, ali da postanete žena koja tako živi, koja tako razmišlja, koja bira sebe, koja sebe stavlja na prvo mesto, to je ključno, jer to je ono što će da održi vas na duže staze. Džabe ako postignete 60 kg, ostanete ista kao što ste sad. Ok, to je moguće i verovatno ste možda čak i imali iskustvo. Ostali ste isti, samo ste čekali da postignete tu kilažu i onda da nastavite po starom. Ne! Poenta je ko vi postajete u tom procesu. Kakva osoba postajete u tom procesu. To je ključno. I posljednja stvar, ali najvažnija je zavidnost. Ne znam da li ste čuli da ono što prezirete nikada ne možete da imate. Ako prezirete ljude ili žene koje su mršave, nikad nećete biti mršave. Ako prezirete bogate, nikad nećete biti bogati. Naučite da volite ljude koji su mršavi. Ja često čujem debele žene koje kažu, ma pusti, vidi kakva je sva suva ko grana, nema ništa, na njoj ne liči ni na šta, ja ne bi tako da budem. Pa onda nemoj. A nije poenta u tome da budeš suva ko grana, nego je poenta da kažeš jao, blago njoj. Ja bih voljela isto da budem zdrava, žilava, da dočekam starost, da mogu da se sagnem, da mogu da radim sve te stvari. Znači, divite se ljudima kakvi želite da postanete, nemojte im zavideti. Divite se onima koji imaju dobru figuru, divite im se, pitajte ih za savjet, pitajte ih šta rade, kako rade. Možda će vam biti korisno, možda neće, ali divite im se. Krenite, nađite u sebi prvu osobu koja vam padne na pamet, koju kad vidite vi kao, jak, ona je sva mršava, bez veze. I krenite da vidite kako možete da naučite sebe da joj se divite. Divite joj se za nešto. Prestanite da budete zavidni, jer ono što prezirete nikad nećete moći da imate. Tačka, nema zarez, to je to. I mislim da je važno, znate, način razmišljanja, mindset, ishrana i kretanje su ključni za naš trajni rezultat i borbu u ovome sa čim se patimo. I nadam se da vam je ovo bilo korisno, da vam nije bilo preintenzivno emocionalno, ali stvarno ja sam onako od srca vam ovo rekla šta su sve u stvari najčešće stvari koje izgovaramo, znam iz ličnog iskustva. Ako vam je bilo korisno ili na neki način vam se dopalo, pritisnite like i pritisnite subscribe i podelite sa nekim prijateljicama koje vam ponekad kažu ovakve stvari. Ma ja neću da se merim, mene mrzi da merim, ja ću od ponedeljka, ma našla sam super tablete, ne znam, nija gluposti. Znači, podelite sa svojim prijateljicama koje se pate, možda im pomognete. Za kraj vam dajem jednu vežbu, a to je, uzmite jednu od ovih stvari i nedelju dana se bavite time. Znači, kažete, sad ću samo nedelju dana da se merim. Ako je to nešto što vam je problem, što ne radite, merite se nedelju dana i pišite. Ili, kažete, ja ću nedelju dana da ubacujem u Jazio ili neku drugu aplikaciju sve što pojedem. Nedelju dana ću da preživim, jel tako? Ili nedelju dana neću da pijem alkohol. Neću. Jednostavno ću da izbacim pa da vidim kako se osjećam, kako mi prija, da li mi prija. Ili nedelju dana ću da vidim da jedem jednostavne namirnice. Ne moram da kuvam, ali ću nedelju dana da pravim samo tako jednostavne stvari koje ću da jedem, da vidim koliko mi stvarno vremena treba i mogu li ja to. Ili nedelju dana ću da parkiram daleko, dalje malo, pa da vidim koliko mi stvarno vremena za to treba i koliko ću imati više koraka na mom satu. Isprobajte i pišite mi kako vam ide. A ja vam želim sav uspeh ovoga sveta i sve najbolje.